pričam nešto o tom sećanju Srba, znate ono, kad Srbim u svemu najbolji, tako, onda se takmiče Italijan, Francuski, Srbim o prvim sećanjima. Mi kao psihijatri znamo da prva sećanja realno počinu od treće godine života, prilike takozvana prva sećanja. I sad Italijan kaže, a ja se sećam, kaže, kad se moja majka porađala, ja onako izašao, babice se smijale, šalile, nasmejana lica, svega se sećam. Francus kaže, to ništa, ja se sećam, sam ja bio utrobi majke, kad je ona pričala, s kim je pričala, šta je sve radila i tako dalje, smejala se, svega se sećam. Srbici imaju što je najbolje, je to ništa. Ja se sećam kada je moj otac imao 14 godina, a ja bio u formi spermatozoida. Pa kad je moj otac masturbirao, ja sam se uhvatio za zid i rekao sam, drž se sinu, ako sad ne vidiš nikad